Jezero Čepel, površine 10,6 hektara, nalazi se u samoj Mužlji. Ono je jedan od naših najposećenijih i najbolje vođenih šaranskih revira. A novi život ove vode počeo je kada je Ribolovački savez Vojvodine brigu o njoj poverio Zrenjaninskom sportsko-ribolovačkom klubu Banat. Na Čepelu se peca sa 18 prostranih mesta, uređenih u skladu sa najvišim standardima. Ovde se tokom sezone, vikendima, često održavaju takmičenja u lovu ciprinida, ali na jezero rado dolaze i rekreativci, privučeni realnim izgledima da uhvate kapitalnog šarana ili amura. Jezero je bogato šaranskom vrstom riba, znači šaranom i amurom. U jezeru postoji puno bele ribe, znači što crvenperke, bodorke, krupatice. Jako mi je drago što sam uspeo da na ovo jezero pustim preko 3000 komada linjaka koje se smatraju autohtonom vrstom i, nažalost, ribom u izumiranju. Od grabljivica ima štupke, smuđa, soma. Jezero egzistira po principu uhvati i pusti. Šaran, amur, linjak, smuđ su zaštićene vrste. Znači, ljudi dolaze, uživaju u ribolovu i ribe neozleđene vraćaju nazad. Jezero je otvoreno za sve prave ljubitelje prirode. To je najbitnije. Inače, kao i svaki drugi revir sa šaranskim ribolovom, znači on, ovaj revir isto takođe ima svoja pravila. Samo najosnovnija, znači obavezno je korištenje, znači odgovarajućeg šaranskog meredova najmanje 80 puta 80 sa sitnim okcima zarad što manjeg povređivanja ribe i obavezno je korištenje, znači šaranskog dušeka za prihvat ribe nakon ulova. Česte skile. Da bi demistifikovali kao za ove komplikovanost modernog šaranskog ribolova, znači pokazat ću vam neke jako jednostavne stvari koje u praksi funkcionišu jako dobro, a veoma su jednostavne. Znači recimo olova u inline izvedbi, inline znači ide kao zove kroz njih najlon. Za stajaće vode na jezerima mi preferiramo ovaj oblik long cast koji izgleda kao metak, omogućuje izuzetno daleke zabačaje, ima anti-tangle osobine, znači ne dozvoljava mršenje, to čini ovaj bužir koji iz olova prekriva vaš osnovni najlon. Znači jednostavno provlačenjem najlona vežete za drugi kraj vrtilice i jako bitna stvar, znači posle vezivanja vi vrtilicu gurnete u olovo. Omogućava ubadanje šarana u najboljem trenutku, to jest kada pošto je udica slobodna, pecamo na dlaku, mamac se nalazi na dlaci, šaran kada usisa sistem u usta, u najpogodnijem trenutku težina olova u stvari obavi, znači prvu tu kontru gde se šaran samo pecne, samo vršak udice ga zabode u usta, on najverovatnije će, njegova prva reakcija će biti beg i vi jednostavno dobijete samo ran na vašem štapu. Thank you.
neke od ovih stvari stvarno su veoma praktične i rešavaju neke konkretne probleme na vodi. Postoje isto inline olova koje se koriste za tekuće vode ili kada želite pecati na kosinama, znači na bankovima, na padinama, da se olovo ne bi kotrljalo, koristit ćete pljosnate oblike ili ti flat. Osim što garantuje stabilan let, eliminiše mršenje, dobru prezentaciju, ova montaža je veoma jednostavna, ali i bezbedna i pošarana. Ako šaran odnese pobedu u vašoj bitci, jednostavno pucanjem najlona, ceo ovaj sistem se raspada, sve komponente otpadaju i šaran će moći nesmetano da se oslobodi vaše udice. Prvi danas. Najkorišteniji i najupotrebljivaniji sistem u modernom šaranskom ribolovu je safety sistem. Ime je dobio po safety kopči. Safety kopčak sa donje strane konektuje vrtilicu, kao i u inline sistemima, takođe omogućavajući najbolje ubadanje kad šaran usisa, diže se težina olova i slobodna udica ubada u najboljem trenutku. Safety kopča ima sa strane klip na koji se kače olova sa virblom. Znači, kao što smo već rekli, ovih olova sa virblom ima raznoraznih oblika. Ova su posebno dobra za brze tekuće vode. Čim se šaran ubode i protrese glavom 2-3 puta, olovo spadne i vi dobijate šarana direktno na najlonu, čime vam znatno rastu šanse za njegovo vađenje iz prepreka, krša, pogotovo kada ste novito dno, kada želite da riba momentalno ide gore posle ubadanja. Sledeći sistem koji ćemo predstaviti je helikopter, heli rig. Ime helikopter je dobio zato što na ovom sistemu vaš predved dolazi na vrtilicu i u zabačaju rotira oko osnovnog najlona, a ne dozvoljava mršenje. Takođe kombinuje raznorazne varijante olova sa virblom, gde vaš najlon kada provučete kroz bužir, kroz buffer, vezujete za olovo. Znači, vi imate direktnu vezu sa olovom, dok vam je predvez u ovom slučaju na virbli i slobodno rotira oko osnovnog sistema. Pošto smo mi šaranđije svi specifični i svi volimo sopstvene montaže, sopstvene izvedbe raznoraznih sistema, i za to postoje raznorazna pomagala koja nam omogućuju sopstvene kreacije. Termoskupljajući bužir ili silikonski bužir dodat na vratu udice, zakrivljen ka samom vrhu udice. Kao što vidite, on omogućava ubadanje, okretanje udice i ubadanje u rub usta. Već godinama se odomaćio lov na dlaku, kao zato što predstavlja savršeniju, slobodniju i bolju prezentaciju mamca, bez obzira da li je to kukuruz, bojila, neka mahuna, semenka, šta god. Jednostavno mamac se montira na heklicu, zatim se alka heklice kači na dlaku, mamac se svlači na dlaku i onda se stavlja štoper koji ne dozvoljava spadanje mamca sa nje. Neće napoj. Adrenalin. Riblji fond Čepela je izuzetno bogat. U njoj ima i šarana od oko 22 kg, kao i amura slične težine. Kada je riba pri apetitu, moguće je uhvatiti dvocifreni broj krupnih komada za nekoliko sati, ali to se ne dešava svakoga dana. Međutim, za mnoge pasionirane šaranđije, baš to predstavlja pravi izazov i razlog više
da često dolaze na ovo divno jezero. Reviri na kojima se peca po principu uhvati i pusti, sve su rasprostranjeniji širom Evrope, pa i kod nas. Čepel po mnogo čemu prednjači među ovakvim vodama. Zato oni koji su se najviše angažovali na pretvaranju nekadašnje deponije u predivno jezero, zaista imaju pravo da budu ponosni na svoje delo. Meni je srce puno kada ja dođem ovako na ovo jezero i kada vidim da ono sad izgleda ovako kako sad izgleda. Ja sam najsretniji, znači moja želja bila da se ovako nešto napravi i sada kada dođe meni je srce puno i kažem vam, izuzetno retko pecam čak na ovom jezeru, bitno mi je samo da dođem, da se prošetam njegovim obalama, da sedim sa ljudima, da se družim sa ljudima koji isto misle kao ja i da se družim sa ljudima koji isto dolaze ovde da uživaju u jednom ovakvom ambijentu. Radujemo se da se vidimo, da popijemo kafu jednostavno u toku dana, popričamo o nekim nebitnim temama ili o samom ribolovu uopšte, ali volimo da se nađemo na ovom jezeru. Uspeli smo, kao što vidite, za nekih 5-6 godina da uradimo dosta toga, a mi se nadamo da ćemo u narednim godinama uraditi još mnogo toga, da ova voda izgleda još mnogo bolje nego što sad izgleda. A činjenica je da u odnosu na ono kako je bilo, ovo sada već počinje da liči na nešto. Sada je ovo u sklopu jednog kompleksa sa jezerima Peckarskim iza, u kojima upravlja opština, u stvari grad Zrenjanin, koje je sada poznato kupalište Zrenjaninaca i sve u svemu čini jedan kompleks sportsko-rekreativnog centra koji, znači, na kom možete da se kupate, da se odmarate, da se bavite sportom i možete na kraju krajeva i da pecate. Svega za svakoga po nešto. Dođite, ovde ste dobrodošli.